sigurno da odigrali smo protiv Radnika dve jako dobre utakmice. Tamo smo izvukli dobar rezultat, ovde smo ih pobedili. Tako da te dve utakmice sigurno neće imati veze sa ovom utakmicom koja se sada odigrava, u to sam ubeđen, jer Radnik ne može odigrati tri puta za redom loše ili jako loše. Tako da sigurno čeka jedan protivnik koji sada želi da pokaže da jednostavno da je imao zaista jedan jako možda, mada ja uvek kažem koliko se rašeriš, koliko ti protivnik dozvoli. Znači ja nemam straha od protivnika, jedini strah mogu imati od moje ekipe, jer onog momenta ako mi zaista uđemo kako smo išli u zadnju utakmicu, nećemo imati problema u suštini ne sa Radnikom, nego sa puno ekipa. Tako da, sigurno nijedan trener ne može kolege iznenaditi, mi se poznajemo toliko dobro da sigurno se ima možda nekoj maloj prednosti, pošto poznajem te igrače malo više, tako da iznenađenja neće biti. Vidjet ćemo u suštini još što se tiče igračkog kadra, pošto momentalno Marković je juče skroz lagano tučkarao, imao je tu već masivnih problema, sad čekat ćemo i današnji dan. Odnosno ono što je juče pokazao, malo je verovatnoće da će početi utakmicu i da će opet biti među 18, ali ipak sačekat ćemo današnji dan da vidimo šta i kako je. Drago mi je bilo da su određeni igrači na nekim pozicijama koje nikad nisu igrali, kao što je Musa odigrao jednu kvalitetnu utakmicu, Stanić je odigrao prvo vreme isto jako dobro, Nikolić je pokazao da možemo na njega zaista računati, bio je možda od ovih svih utakmica koje sam ja vodio, na ovih utakmica možda i najbolji. Tako da zaista drago mi je da ta širina polako se pokazuje, jer potrebno će biti, pošto prvo imamo 4 nedelje, 8 jako teških utakmica, tako da okrećemo se, znači sada Radniku, pokušat ćemo sve da osvojimo 3 boda. Pozvao bi naše verne gledalce koji su nam zaista i ovog puta pomogli, možda će oni ovu utakmicu presuditi i dovesti nas do 3 gola. Očekivanja za narednu utakmicu kao za svako prvenstvo, mislim da su naši ciljevi jasni. Idemo na pobjedu, ekipa Radnika vrlo dobro poznajemo, neki igrači lično poznajemo, a upoznali smo se i na terenu kroz ove utakmice. Možda nas slijedi još jedna utakmica u skorije vrijeme, tako da mi ekipa ne